Kaži bi, Martin. Znači, što je napravo pred 3 dana, ovaj. Koji? Pa najmnogo što vas boli mene. Tatko to? A, ne. Šo? Tamo navredile na njegova bliska ličnost, negdje kad na vrata sa kao da vleze, ja navredile. I ovo idem je so ekipa 20 duši. Vaden je cel personal. Vadenje vratarite, drobenje od kjutek, vrzuvanje so lisici za drvoto pred klubot. Lili, kako ve Da, taka? da. Šu zboriš bi ova, znaje niko iz ovo? Prašanje na vreme koje će se raši. Ni zgrad se boli Lili. više. Da. I go fatil, ovaj našijov go fatil, toj tamo najglasen što bil vo navredite vo ova, godne lubece i go zdrobil. Znači, to Le. je zdroben. A Dobro, ve kako? ti od volcite bile. Ti je šo bile protiv niče Stefani veki. ve? Da. Da go znaješ ova, ke... I da Ne, ne go mislim kaže kako da meni. se vadam. Da, ne Kol' go će me kaže. zapleskat. Da, včera mi kaže a mene. Pred 3 dana bilo Le, taka veče. katastrofa. Ki se doznaješ o to, što on Mora, toliko vuge se involvira, nike se doznaješ. da. Koja intelektualna struktura ima ravo. Katastrofa, to je. Ajke te baram posto.